Neki Error 402 kaže: druže, možeš li mi proveriti, molim te, auto jer nemam podatke o zamenu ulja u menjaču. Brate, na Car Vertical nema podaci o zameni ulja u menjaču. Ali, evo šta vidimo za tvoj Audi. Znači, Audi A6 je bio oštećen. Znači, na Car Vertical nema ni servisi, ni ulje u menjaču. Ima da li se vraća kilometraža, da li je bio oštećen. Znači sve, cela istorija svakog automobila, ali nema baš kad su mu radili servisi i ta čuda, razumeš, nije ovo servisna knjiga. A to je Audi je bio oštećen i to baš. Audi A6 dizel, kao što vidimo kad imamo oštećenje, imamo šta da vidimo, bio je oštećen u Švajcarskoj 2015. godine, prednji deo branika i desna strana prednja vrata. Tako da pazite se, proveravajte, preko mene imate ljudi 30% popusta, znači link je u opisu mog profila ili možete putem promo koda Perović Moto.